Zdravo, moje ime je Đorđe, evo nas ponovo na Backplay serverima i igramo na mapi Zone 85 Revamped, koja je malo ozloglašena jer baš ume da frame dropuje apsolutno svima. Izvinjavam se, a neko ima stone sword, ništa, ništa, ja bežim. Ide na svoju north ruticu, zapravo smo krenuli sa samo 13 ljudi i već smo na 11. Ovdje sam mogli da idem na ovaj chest, ali ne veze. Evo, primijetit ćete kako malo frame dropuje ovdje s vremena na vreme. Pa da, u suštini, evo ovdje ćemo prvo, opa. Idemo ovdje prvo na ovaj tier 2. Nema vapena. Malo je čudan tiering, nemam pojma što. No, nebitno, ovdje je double tier 1. Imamo sword. Nećemo da pokupimo ništa više, jer ćemo sigurno da dobijemo armor iz onih chestova gore. Vama je verovatno neobično koliko i meni da ja snimam videe, mislim verovatno kažem. I ne znam kako se, bukvalno ne znam kako se vrši komentar, i to sam rekao i u prošlom videu. Mnogo je čudno. Mislim, slobodno probajte jedan dan da upalite snimanje i da pričate nešto. Mnogo je čudno, ne znam, meni bar. A nekad sam to radio, da kažem, nonšalantno. Dobro, ne veze, ovdje ćemo da pobacamo sve stvari koje nam nisu potrebne. Ovdje ćemo, uzet ćemo ovu kapicu jer je više cool. Ovdje ćemo da kraftujemo. A ne, fuck. No, evo ga, uspjeli smo. Fali nam samo Rod, jedan lik kaže kako misli da će umre zbog mape. I feel ya. Čujem svoju mačku kako cvili iz druge sobe. Nadam se da će neko da je nahrani. Opa. Dobro, našli smo ovdje Rod. I dalje nema ljudi nigde. Ovdje ćemo da idemo po ovaj tier kids. Da vidimo da li ima nekih strela ili slično. Nice. I ljudi su vjerojatno svi na onoj south ruti tamo. Jer vidio sam na početku gamea kako niko nije krenuo na north sa mnom. Onda ja ću da nastavim da se stakujem dok ne vidim nekoga, onda ćemo da vivorimo do smrti. Opa! Ovi ljudi ja mislim da nisu tim. I ovaj lik izgleda kao da zna da igra. Your hate. On je baš nešto mnogo opasan. Da, on je četvrti, da. Lepa procena. Lik iza mene. Ide da kraftuje vjerojatno nešto. Da li će stići da kraftuje? Opa, mislim da jesam stigao. Nema nikog iza mene, ovo bi trebalo da bude lagan fight. Nisam vidio sword, do duše. Ali ovaj lik je malo nesiguran. Nema veze, roduje nas. Ali trebalo bi da kad upadne u vodu da možemo lagano da ga ubijemo sad ovdje. Jedan. Ne bre. Dva. Ne, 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 O bože, sad će on mene da spamuje. Ovdje je sad malo opasno. Beži, beži! Nice! Dobro, nismo dobili kill baš dugo u ovoj igrici. Tako da ovo je bilo interesantno. Još samo jedan čovjek je ostao. Igdaf. Nijedan game čovjek nije pobedio. Ima kill death ratio 0.59, sad sumnjam da je haker jer je ovoliko daleko dogurao. O šta? Evo ga ovdje. Ne, molim te, molim te. Za malo da ga ubijem. Koliko glupo. Izbacit ćemo svu lošu hranu ovdje. Ostavit ćemo samo ovo. To, nice. Ne znam, i dalje je malo sumnjivo. Sad smo se malo zamenili mesta. Ne bre, ne, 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 ne. Zašto gepl? Fuck, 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 fuck.
Fuck. Jako blizu, ne vas. Hajde da uskočim u novi game. Ovdje je lik sa mojim skinom. To jest nije moj skin, ali našao sam ga. I zapravo ima cape koji se matchuje sa tim, za razliku od mene. Ja sam sirotilja. Ja sam samo jedan običan beli čovjek. Mnogo je fascinantno kad se gledaš u gledalo. Ali vidiš nešto što je mnogo lepše. E tu smo jedan pored drugog, nice. Mada, treba da idemo na ist, na moju klasičnu ruticu koju toliko obožavam. Ne postoji bolje, znači šta god da mi neko kaže, ne postoji bolje ruta da ne. Čak i ako upadnete u neki krastavčić, možete da choke pointujete ljude odande. Baš je dobro. Opa, neko je boostalo svog možda teammatea, nemam pojma. Ne znam sad da li da preskočim onaj jedan chest. Ajde se nadam da će da dobijem neki stone sword. Ne. Nisam pokupio tu shard grepicu, sad ću da izjedam sebe zbog toga. Mada, to. Nice, još nam fali samo chest plate za full iron. Ajde, daj mi neki fishing rod. To, jo, kako me hoće nešto sad. Da li je neko otišao po onaj double tier 2 tamo? Ako jeste, ubit ćemo ga. Moramo da ga ubijemo. Nice, chest plate, znači sve što sam zatražio, dobio sam. U suštini. Moraš da umreš. To. Nice, bili smo i njega. Mislim i njega, nije i njega. Bili smo njega. Pokupit ćemo ovdje, nadam se, strele. Bože, sve što zamislim onako doće. Ajde ovako. Predikcija. Da će u onom chestu da budu zlatne jabuke. To je zlatna jabuka. Fuck. Dobro, boat nam ne treba, ovo je Alaskan Village, nema jednog vodenog bloka na cijeloj mapi. Mushroom stew ima ih previše, to je to u suštini. Pumpkin pie ćemo sada pojedemo, jer smo sigurni, a ima lošu nekak zove, saturation. Dobro, full iron smo, imamo stone sword, imamo još jedan tier 2 ovdje do kraja rute i idemo posle na spawn da pamplačimo naše drugare sa ovog divnog servera. Dakle, onaj lik što ima isti skin kao ja je nažalost umro. Da imamo... On gleda, da. On sad trenutno gleda. Ja mogu da napravim iron sword. Ajde, to ću i da uradim. Imamo 35 strela. Još da smo na 1.8 da imamo onako smooth frame rate i smooth bowshot, ali ne razi, ovo će da radi sasvim u redu. Ona dva lika se jure, da jure se, hvala Bogu, nisu teammate-ovi. Ona lik je verovatno Balkanac, zove se Dovla, mislim, jedino ako nije njegov account. On će sigurno da me vidi sad na F5, možda će da se okrene ka meni. Oni će sad da se pobiju polako. Ovo ime izgleda nije video uopšte. Da, Balkanac je čim je, opa, uručio token. Opa. Da, zaboravio sam da mogu da bow spamujem. Fuck, low sam, mnogo za low. Dobro, ovo smo dosta ispailovali. Ali, moramo da napravimo sad comeback neki. Neki baš ludi comeback. On je dobar sa bowom, tako da ćemo da forsiramo melee. On ima koliko? On ima 6.5 armor barova, ja imam 7.5. Mislim, mi imam prednost, vjerojatno imam i bolji sword. Vidao sam kameni malo pre, mada nisam siguran. Moguće da je nabavio bolji umeđu vremenu. Evo ga još jedan Balkanac. Nice. Dobro. Još jedan čovjek, ovdje je baš neka žurkica. Odi, kaže. Šta? Alo, dropuje. Par stvari. Aha, sneaky, sneaky. Samo nasiljem rešavaju probleme. O, treba, sad će dođe odavde još jedan lik, da, znam se. Fali nam jedan dijamant da možemo da kraftimo jednu sortečinu. Tri Balkanca. Tri složna čoveka. Šta li ću raditi?
Jan na jan. Malo je opasno s njim da se bijem. Ne znam koji sword ima uopšte. Mnogo nisam sam uveren. Ebo ih. O! Ajde da se rešimo timera. Ovo ima diamond sword. To, nice. Dobro, neće da me clean upuju, to je baš lepo s njihove strane. Ali ja i dalje nemam diamond sword. Šta da radim? Kaže, uzmi. Nice. Kaže, ajte vas dvojica prvo da nas clean upuje, nice. Ajde, valjda neće. Valjda neće. Imam 59 strela i treba da se bijem s onim čovjekom tamo. Kako ćemo ovo uraditi? Ajde, no clean up. Moraj da to naglasi. Ima prednost od jednog bullshota. What the fuck? Trebalo je sad da umre. Neće nikako da umre ovaj čovjek. To. Vau. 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 Ajde, valjda neće. Ovaj čovjek je... Ne, dobro, nije baš ni čovjek. Ovo je baš bilo odvratno. Šta te, stvarno? Vidimo kakvi su ljudi iz naše komunitije, baš su pozitivni i ne toksični, no... Hajde da zaboravimo da se to desilo. I šta je Beše rekao? Karma. Da, rekao je karma. Ne znam tačno zbog čega, ali... Da. To je to za ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite taj masni like. Pa se mi, nadam se, vidimo u nekom sljedećem. Pozdrav. Lik mi je upravo dao VIP rank. Malo smo se izdopisivali tu. Pa ono, hvala njemu i hvala... vama. Mnogo sam loš u zahvaljivanju. Ne znam. Ćao!